mnogi ne pridaju toliko važnosti njoj. Da li vi pridajete kao i kada je 31. decembar? Pa ja što se tiče Nove godine, kao Nove godine, volim da je uglavnom, ako mogu, proslavim u krugu porodice. A ova naša srpska Nova godina je za mene posebna, svake godine. Ne znam, ja nju priznajem, nju slavim, nju volim i svi prijatelji koji dolaze kada ja za taj datum pevam su najdivniji na svetu, obožavam ih i možda zato i još više volim ovaj datum. Da li večeras imamo priliku da vidimo i vašu ćerku možda u publiku? Naravno, bez nje ništa, ona je tu, moja desna ruka, kao što sam ja njena kada je fakultet u pitanju, tako i ona kada je moj posao. Jednostavno, bez nje ne može da promakne ništa jer ona je moja energija i to je to. A kako izgleda vaš zajednički izlazak? Evo, kada nisu vaši nastupi, nego kada želite vas dve da se provedete? Pa, ona kad mene odvede tako na neko mesto, onda snimi. I kaže, ovo moram da snimam mama, pa da ne kažem sad na kom splavu, ja tako dođem tamo i slatko je, čudno. Ali uklopim se, znači meni ništa nije strano, muzika mi nije strana, apsolutno slušam sve i slušam i ovo što slušaju klinci, tako da svako vreme ima svoju muziku, ali to ne znači da ne treba da budem u toku, vrlo sam u toku, ima tako svašta nešto, ali ima i dobrih pesama. A vam prilaze muškarci? Da li se nekad desi da nešto prećuti, onda vi to saznate i kako postupite? Mi čak pričamo i snove. Ko je šta sanjao? A što se tiče odabira šta ste poslednje sanjali? Da li se kod toga konsultujete? Tu nisam ušte mama evropskih shvatanja, znači baš sam onako, možda, pa ne znam. Lako je kad pričaš sa tuđim ćerkama, sa tuđim decom, lako je savjetovati, ali kad je tvoje, nije baš lako. Tako da, možda zato što je neki novi vek, neki vek koji ja nešto ne volim, neke vrednosti su se totalno poremetile kada su ti lepi odnosi, odnosno ljubav, pa neko zabavljanje i tako dalje. Zato sam malo oprezna i voljela bih da se vrati moje vreme, kada su muškarci prilazili devojkama, borili se za njih, voleli ih, jednostavno to neko vreme je bilo divno. Daj Bože, eto, da još ima takvih momaka. Možda ima, ako nema, možda će da postanu, ko zna. Kažu da dete koliko god odraste, bit će malo za svoje roditelje, jel tako i vi isto i dalje brinete kao kad imala, da kažem, 5 godina? Zauvek brinem, znači ja sam onako, pa da ne verujete, kao i moja majka, i dan danas za mene, to je valjda tako ono što kažu, pusta majka za ceo život. Ali vam kaže nekad, jao, mama, preteruješ kad sam sad već odrasla? Ne, njoj prija to zato što voli da osjeća da sam tu i kad nisam tu, ja sam tu, to mnogo znači. Ja mi kažu da od dece može mnogo da se nauči. Može. Šta ste vi naučili od vaše ćerke u ovom novom veku? Pa, prvo fakultet koji studira, s obzirom da je ja propitujem, samo što ja ne upišem fakultet, a možda i hoću kad ona završi. Mislim da bi ga za 2 godine završila, s obzirom koliko sam ušla u materiju. Ali ti neki odnosi, tako ja pokušavam da se naviknem, kao što se nekad moja majka navikavala na moju generaciju, ništa je nije bilo jasno, pokušavala je naravno da razume iz ljubavi prema meni, tako i ja, kad je Leo u pitanju, ali težak je ovaj vek. Težak je za devojke, težak je za neku budućnost u smislu prave ljubavi, sve nešto postalo brzo, interes, sve sad i odmah, to mi se malo ne sviđa. Da li postoji možda neka osobina koju je Lea nasledila od vas, a da vi to ne želite prosto, da vidite nekako sebe u njoj neka greška? Ja joj se divim, ona je jača od mene. Jača je od mene, ja sam prava račica, a ona je prava lavica. Tako da se dopunjujemo. Koliko sam ja osetljiva za neke stvari, ona kao, ajde bre mama, pusti. Ja kao divno. Ali drago mi je što je ojačala za život. Ja sam to ipak malo kasnije, mada i danas puna sam neke empatije, što nije popularno u ovom današnjem vremenu. Danas su ljudi, ja ne znam, potpuno u nekom fazonu, kažem, zašto stalno govorim? Ja sam jednom rekla, obožavam 90. a onda su neki skočili, jao, pa kako možeš, pa znaš šta je bilo? Ja kažem, ne razumete, 90. su bile najljepše. Bili smo svi upućeni jedni na druge, nekako smo se držali svi ko jedno, jesmo zatvoreni sa te strane, katastrofa, ali sa druge strane imali smo svi jedni druge.
I to su bili pravi dani i što se tiče muzike najkreativniji moment. Mi nismo imali od koga ni da krademo, ni kakvi YouTube-ovi, nema veze. Znači, bili smo upućeni samo jedni na druge, ali u svakom smislu. I toliko je taj period nekako težak. Jeste bio, ali sa druge strane mnogo smo mi ojačali tada i mnogo smo bili svoji, tako da sa te strane bih voljela da se vrati to vreme. Sad su se svi pogubili. Jednostavno više se ne zna, ono kao Beograd je divan, sve, ali toliki je haos da svaka čast svima koji se snađu u ovom haosu. Ja mi kažu da i kada je pevanje u pitanju, mnogi daju akcenat na taj izgled i na gurotinu. Šta vi mislite? Jel imate i za to neki komentar? S obzirom da je sa tim vremenom došla, eto i ta malo provokativnija strana muzike. Pa dobro, mislim, toga je uvek bilo i bit će. U bilo kom poslu, znači, nebitno koja profesija, jednostavno ljudi, odnosno devojke, pa i muškarci, što vole da se skidaju. Nemam ništa protiv, ako imaju šta da pokažu i ako misle da su im to atuti, da će im to doneti nešto ekstra, to nek se skidaju, mislim, nemam ništa protiv, samo nemoj baš ulicom da šetaju goli, eto to, ali ovako nek rade šta god hoćeš. Stvarno me ne ide, uopšte ne ide. Ja mislim, vaši tekstovi su provokativni. Jes, zauvek. Kada se setimo... Koje sam ja problem imala, šta se danas snima, pa ja sam problem imala zbog šibice. Niko to nije hteo da objavi, samo zbog jedne reči kresnem. Znači, strašno, od danas, znači, da mi ovo vreme, mogla sam da snimam šta hoću. Ali dobro, probili smo led nekim danas klipcima, tako da mogu da se opustim. Samo mislim da ne treba ogoleti sve do kraja, malo treba ipak da se zaustave, mora da postoji ta neka doza, kako bih rekla, ukusa. Ne mora baš sve do kraja ni da se kaže ni pokaže. Aj malo da se nešto i zamisli, da me nešto, ajde kao da ja zamislim ili da ja odgonetnem šta si hteo da kažeš. Ne moraš baš prst u oko da mi guraš u svakom smislu. Eto, to mi je ono kao malo, šta znam. Ja mislim da će se u 2023. snaći s ovim novim pravcem muzike, možda da se vi okušate u njemu? Joj, hoću, ali ja ne mogu više da kažem ništa. Pesme čekaju u studiju, čekaju na mene, a ja toliko se divnim poslovima bavim i onda kažu, da, ja pored muzike toliko svašta nešto znam. I onda kada hoću javno da se bavim tako nečim, razmislim 10 puta, jer živim u Srbiji. U Srbiji kada se baviš još nečim pored muzike, oni kažu, jao, vidi, propalo. A ne kažu, ej, svaka je čast, vidi, pa zna i ovo, zna i ovo. To se negde u svetu ceni. A kod nas, ne, samo moraš da se baviš muzikom, ne smeš da budeš sposoban apsolutno ni za šta, jer odmah će da te obeleže kao ne pevaš, čime se baviš? Katastrofa. Zašto? Pa to je moj plus. Ja bih voljela da se bavim i bavim se, samo ne javno, još tako nekim lepim poslovima, ali možda ću i da objavim, pa neka kažu što god kažu, ali ja mislim ponosna sam što eto sam sposobna za još svašta nešto, a ne samo za muziku. Šta je to, možemo... Pa eto, ja sad ako kažem, šta će da bude? Ispod će bude i jao, vidi je, znači samo još to, bolje da ćutim, pa kad bude, onda ćemo da objavimo na sva zona, ali ću vas zvati sigurno da dođete i da učestvujete u tome. Hvala puno.